Ja vam čestitam, doveli ste jednu mladu, talentovanu, školovanu ekipu od koje su naši mogli da nauče. Ja sam malo pre mojim ovde rekao, rukomet je otišao već negde daleko, mi još uvek tapkamo. Hvala prvo na komplimentima i na lepim rečima. Ja bih se zahvalio i domaćinu na jednoj fer i korektnoj igri. Naša ekipa je odigrala u skladu sa našim očekivanjima i na kraju možda je rezultat i neprimereno veliki. Opet, videla se i razlika u kvalitetu, ali svakako čestitam ekipi Pirota na borbenosti i na fer i korektnoj igri do kraja. Ja bih rekao da imate školovanu ekipu koju ste počeli podižati od malena, da tako kažem. Pa mi smo treću godinu već, da kažem, u najvišem rangu, znači prethodne dve godine u Super A ligi, sad u Super B, pa jedno pola ove ekipe već dve godine u iskustvu sa najkvalitetnijim igračima i mislim da to njima mnogo znači i na planu samopouzdanja i na sticanju iskustva. Prosto smo samo sačekali da uberemo plod koji gajimo dve godine i mislim da to sad ide u dobrom pravcu i nadamo se najboljem sportskom rezultatu u vraćanju u Super A ligu. Upravo tako, berete već plodove. S druge strane, moram da kažem da opravdam ove naše devojke. Imam utisak da su malo bilo opterećene. Vi ste prvi, dolazite iz Beograda, tamo ipak selekcija mnogo jača i one mogu ipak bolje od ovoga što se pruža. Svakako da mogu bolje, mi smo malo informacija prikupili pre ove utakmice, usredsredili pažnju prema sredini, više u odbrani, da kažem tako, taktički pripremili utakmicu i na kraju to, naročito u početku utakmicu, da kažem, donelo ploda, jer smo napravili seriju od 5-6 golova, koja posle teško, onda ekipa Pirota je morala da juri celo prvo poluvreme, a onda su tu greške tehničke koje se kažnjavaju. Mislim da smo, iako smo mladi, izuzetno iskusno priveli ovu utakmicu kraju i došli do dobro. Imamo dva dobra krila. Saška je mogla nešto, mada ona danas doputovala iz Beograda, bila na ispitu. Ova druga tamo sa leve strane je manja odigrala. To je neki naš ubojiti deo tima. Ja ću da kažem iskreno da sam prvi put u životu uopšte u Pirotu i prvi put gledam ženski rukomet u Pirotu. Svakako da tu ima materijala, odnosno na one ekipe s kojima smo mi do sad već odigrali utakmice, mislim da ste tu negde u egal kvalitetu. Neki rezultati se dešavaju malo i čudni u ligi, ali ajde kažemo da je tek početak, ima još puno vremena za i rezultate i za preokrete, tako da mislim da će biti interesantna liga. Očekivali smo možda 3-4 ekipe koje će se boriti za ta prva dva mesta, mislim da već ima jedno 6, a onih 4 će sigurno grčevito se boriti da ne ispadnu iz ove lige i nekom pomrsiti račune. Vi mi dajete nadu, ženski rukomet je pao. Ova deca koja dolaze, to je neka nova naša energija i kvalitet i to je dobro. Pa, kvalitetno radimo, ovaj klub postoji 11 godina, on jeste privatan klub, ali za 11 godina kako smo krenuli seniorsko takmičenje, svake godine smo išli rang više i došli do Super lige. Nakon toga su se dve godine zadržali, ove poslednje ispali kao prvi ispod crte, nažalost, ali mislim da smo na dobrom putu da dobrim nastavkom rada se i vratimo u najviši rang takmičenja. Iskreno drago mi je što ste igrali u Pirotu, ja vam želim da budete prvi. Hvala najlepše na lepim željama i ja vama želim sve najbolje i da ostvarite vaše zacrtane ciljeve.